Ja. Ton ide kamera. Ide. Jedan, dva, tri. Dame i gospodo, ovo je pre svega škola sa ogromnom istorijom. Sama zgrada je stara oko 150 godina, arhitektonsko je čudo. Ja vam neću pričati o istoriji škole, jer ona nije bitna za ovaj film. Istorija se vezuje za samu zgradu, ali sama zgrada ne čini zapravo ovu školu. Nju činimo mi, koji svaki dan provodimo ovde. Naš život prolazi polako u klupama, svako od nas ostavi neki trag za sobom. Uglavnom je to smeće, ali ne mislim sada na to. Dakle, ono što želim da kažem je da mi možemo bez ove škole, ali ona nikada neće moći bez nas. Sali gde naše učenici igraju basket. Naše roke smo poznati na svim srednjoškolskim takmičenjima, po raznim uspesima u raznim sportovima. Evo možete pogledati kako naše reprezentativci škole igraju basket. Svakog uspeha je dobra organizacija, za to je zadužen naš direktor Branko. Direktore, šta možete reći o našoj školi? Naša škola obrazuje 8 profila elektrotehničke struke. Od toga su dva profila ultra popularna, to su administrator računarskih mreža i elektrotehničar informacijskih tehnologija. Tu dolaze najbolji đaci ovoga grada. Ako me pitate na šta sam ponosan, ponosan sam na dobre međuljudske odnose između učenika i profesora i ponosan sam na veliku bezbednost koju naši učenici imaju u ovoj školi. Hvala vam, direktore. Doviđenja. Brate, ubiće nas Cimeša. Neću. Imam ideju.
Momci, ovo smo mi bacili onaj orkestar, brate. Koristio bih ovu priliku da vam, dragi gledaoci, kažem ono najbitnije i da se pritom obratim mlađim generacijama koje su nedoumici koju srednju školu da odaberu. Tesla je očigledno najbolji izbor jer će se... Remember me? S tih razloga smatram da bi trebalo da odaberete Tesla. Ajde, pa činke.